bila, oni su bili svi, Đuze Stojljković mi je govorio, Bože, mi smo išli na neki put u Bosnu, ovdje je rat trajao, i bombardovanje zapravo. I on meni kaže, nešto tri pozorišta, pa idemo nešto u centar i u Banja Luci, pa ne znam, idemo tamo, atelje ovamo, bi ovamo, mi ovamo, tako 3-4-5 dana smo tamo bili svi. Bila Zvezdara, mi, atelje, i kaže meni Đuza, slušaj, nema bre da pričaš tamo ništa o politici, ti stalno nešto mlatiš, ti tebi sve nešto, čuti, ne, i niš. Završi se taj njegov monolog, volim je ko sin, bukvalo nije imao deca. I mi sad, zanimljiva je priča, dođe neki čovjek i njega, Ljošu Vučkovića, ne znam, Peru Kralja, ne znam, sve ih povede na svoju livadu, tamo neki plac svoj gdje je peko neko jagnjom i klinci, kaki, sad tamo u Banja Luci i dođe ne prije. Vrlo legitim. I sad mi priča šta je Đuza tamo uradio. Mi smo prošli na neko selo Kozarac, gde je bilo najveće muslimansko selo do Doboja, taj. I ono je stvarno tad bilo potpuno razrušeno, skroz. I kaže nam taj koji nas vode, kaže, ovo je najveći muslim. I ovde, kaže, Arka napravio haos sa svojim vojnicima. To Đuza primi kao informaciju. I sad. A meni je rekao da ne pričam ništa. Sedi s tim čovekom, koji je njihov domaćin. I kaže, ja imam prolaz Kozarac. Ona je Arka, bre, bandit. Kaže, ovo je čovjek, dobro, Đuza. Sad mi, ma ne, evi, nema, ti meni mora da pričaš. Pa on priča tu. Lepo ti je ovde tramica, sve fino. Ona je Arka, bre, bandit, on je sad Kozarac, pa Beograd, pa... Pa dobro, Đuza, pa vidi, pa Burazeru, pa ja valjda znam, on kao zna. Đuza kao zna. I kaže, pa dobro, ja sam bio pukovnik njegove vojske, taj čovek. A Đuza ga gleda, već si istopio. I kaže, pa dobro, Burazeru, rat je rat. Znaš, kao sad, sada radimo, tako je. Tako da bi ima milijardu priča, mislim, to je... To je, i tu sam, tu je...